Zaista je bila izazovna godina i to čini mi se ljudi treba da znaju kada smo bili opterećeni kako rukovoditi kriznom situacijom što se tiče same pandemije. Mi smo imali problema i u samim internim javnim preduzećima i pa i u gradskoj upravi jer su se tu ljudi razboljevali, a trebali ste da očuvate zavidan nivo i zavidan kvalitet komunalnih usluga u gradu. To ljudi nisu ni videli i to je dobro što nisu videli, znači da nije bilo problema. Zamislite da je jedan dan stalo grejanje ili jedan dan da je stala voda ili da je jednog dana, jedan dan nije bilo iznošeno smeće, tek onda bi mi videli koliko su nam važna javna preduzeća. I dobro je da smo javnost navikli na dobar i kvalitetan rad, ali želim da čisto upozorim, da podsjetim na tu činjenicu. Dakle, da morali smo da obezbedimo kvalitetan rad javnih preduzeća, uprkos problema koji smo imali u samim javnim preduzećima, jer je dnevno smo se pitali koliko je danas na poslu, koliko fali kao i mi ovde u gradskoj upravi. I sad kada čujemo izveštaje tih javnih preduzeća da je uprkos tome snabdevenost grada svim komunalnim uslugama bila na zavidnom nivou sa kvalitetnim uslugama, da smo ipak očuvali i finansijsko zdravlje tih javnih preduzeća, što je veoma bitno jer smo godinu završili pozitivno, iako je bilo problema u naplati, iako smo mi oslobađali neke kategorije stanovništva i privrede naplate, iako, na primjer, pad potrošnje u vodovodu jer privreda u jednom trenutku nije radila i izuzetan, dakle, i o tome smo trebali da vodimo računa. Kompleksno je bilo upravljati ovoj situaciji u 2020. godini, ali na zadovoljstvo sad svih nas možemo da kažemo da je sve pozitivno proteklo i nadamo se da će ova 2021. biti lakša, jer mi hoćemo da investiramo i dalje u podizanje kvaliteta komunalnih usluga, da gradimo vodovod i kanalizaciju, da tamo gde nema kanalizacija da je gradimo, da poboljšamo kvalitet higijene u gradu, da uspostavljamo reciklažu i tako dalje i tako dalje.